Zabranjeno je zaboraviti da bez tebe ovaj svet ne bi bio isti. Sve u životu je rezultat izbora koje ste napravili. Ako želite drugačiji rezultat, odaberete drugačiji izbor. Sada sam shvatila, to je prijateljstvo, ljubav prema drugom. Ne mogu da kažem budi mi prijatelj, ali mogu da kažem bit ću ti prijatelj. Najnesavršeniji ljudi su oni koji traže savršenstvo u drugima. Sokszor azt hiszük, hogy úgy van minden, mint régen, pedig dehogy. Mindig úgy van, ahogy most van. Most pedig vége van. Amikor vége van, akkor nehéz. Ezért van az, hogy egyesek abba hagyják, még mielőtt vége lenne, mások pedig tovább csinálják már akkor is, amikor rég vége van. Rastajanje ne menja činjenicu da smo dugo vremena rasli jedni pored drugih. Naše korenje će ostati zauvek ispreplitano i za to smo neizmjerno zahvalni.